u pitanju je operacija koja se zove rizotomija. Ona se ne radi u Srbiji, znači to je operacija koja se radi u Turskoj, u klinici Jači Badem. Za operaciju je potrebno otprilike nekih 26.000 evra, još uvek nemamo pravu tačan iznos, još uvek nemamo tačan predračun, ali eto, potrebno je da se u nekih meseci i po do dva najviše skupi novac, da se zakaže operacija, da bi se što pre odradilo, da bi se nastavilo i sa vežbama i sa ostalim lečenjem, tako da eto, svi dobri ljudi, humani ljudi koji mogu, žele, ko koliko može, na koji način može, eto, neka se javi, ima broj za poruke, to je 1296 koji se šalje na 3030, zatim postoje i dinarski računi, devizni računi, naravno na fundaciji, na sajtu fundacije Budi human postoji Lenin profil gde ima i opis svega, znači svi podaci za slanje, za uplatu. I eto. Ono što je važno da napomenemo da je u prethodnom periodu kroz lečenje bilo napretka i to je naravno proces koji traje, ali operacija je nešto što će zaista u mnogome pomoći. Tako je, naravno ona je kroz vežbe i kroz svoj rast napredovala, međutim operacija je takvog tipa da se bar 50% sigurno lakša i da njoj i stajanje i hod i progovaranje i sve, zato što jednostavno eto, ona to u ovom trenutku je to potrebno, jer sama ne bi mogla i samo vežbama ne bi moglo to da se napreduje.